izvolite u studiju. Kaži mi, čekaj, moramo ovaj novi link, varijanta. Ovdje smo čekali na njegov profil. I onda kad se šede, samo ovu taš, matite samo matite. Ne, to je sve što se stane tamo. Svaki slučaj. Evo, ide slika, naravno ide, i to na, evo, 15 minuta do 21 sata, ne kasnimo mi ništa, nego, eto, vremenska zona, tako. Vremenska zona, da, da, evo, po južno-banatskom vremenu, kaže Slađana, o, ljudi već gledaju, ljudi su se već priključili, gledaju ovu našu emisiju i najavu sa večerašnjim gostama. Samo da nađem. Evo, sad ćemo Lozice, zdravo Lozice, kako su Lozice večeras. Evo, Dragana Zarija, pozdrav svima, pozdrav i tebi, Gago. Evo, kreće još jedno naše i vaše izdanje. O, čao, Branki. Branka, evo, ovo je prilika da čestitimo Jovani, ako se ne varam, rođendan. Milan Simenić je sa nama. Pozdrav Joletu, Jovanki u Minhenu. Evo, kreće još jedno naše i vaše web TV rock'n'rolla druženje. Ovog puta akcenat je na jednom zaista spektakularnom događanju koje će se desiti koliko već ove subote ili ovog vikenda u našoj lepoj varoši. No, zbog toga je naš i vaš večerašnji gost večeras ovde, pa će onda priča o tome. A naše je, da vas posjetimo, da je krenuo Pančevački jazz festival. Evo, mi imamo, mene molim te, akreditaciju, mi smo zvanično akreditovani. Ovo je naš program, ima zvaničnu akreditaciju. Piše tamo Jack Web Radio. Da, molim lepo. Pitao onda neka simpatična devojčica, rekao, za koji ste vi televiziju? Za koji ste vi televiziju? Ja rekao, imam pojma za koji nas je Jack prijavio, rekao, radim na pet televizija, rekao. Za sve televizije mi smo dobro veće još jedan put. Ej, pozdrav za Zokija. Nikad nije kasno, Zoki, naš mornar, ko zna gde je, negde večeras u Mediteranu. Zoki, javi se da vidimo tačnu poziciju. Dragana Bečejski, pozdrav za Kanadu, pozdrav za Toronto, naravno i našu sugrađanku Ljilju Badrić u Čikagu. O, Raško Žarković, naš drug. Ej, Raško, kad ćeš da dođeš ovaj brede na prvimu emisiju? Raško, naše. Pozdrav, Raško. Raško, ajde, javi se, molim te, da upišemo tamo, je li tako, u radni dnevnik, Medo, molim te. Ajde, Raško, javi se, kad si raspoložen da oprimo jednu dobru emisiju sa tobom. Raško ima priču, o, boli glava. Naravno da ima. Naravno da ima. Nego, evo, Armin je tu večeras, pa ćemo da krenemo, evo, da stišem malo muzikicu. Da, krenemo sa pričom o Snežu, veliki pozdrav za Snežu Janjić, znaš koje je to? Jedno lepo plavuš, čovječe, boli glava. E, Armin bi hteo da se upozna s tobom, Snežo. Nemoj mene, Đeko, mislim, dobrodošla je tamo onaj naš klub. Ej, dobrodošla, dođi ovaj u džazbinu dole, bivši Lesendro, pa da se upoznamo. Ja ću da vas upoznam, evo, ja kažem Sneži, ovaj. Ej, Zoki kaže da je u Italiji još uvek, da, negde na nekom doku u Italiji. Evo, Armene, večeras je ovde, povodom jedne lepe priče. Evo si podelio koje bece, Nisam, evo sad ću da podelim, nego ja bih da krenem prvo, iz tvoga vinograda ili kako god... Voćnjaka, da. Kaže, Sneža zna da se vi znate.
Molim, molim, i ja se izvinjam. Lajkuješ, lajkuješ. Ja se izvinjam, Snežo. Podgovorio ti pozdrav, evo, Gule iz Starchestera, ovaj, nas pozdravlja. Ovaj, ja bih da krenem, bio sam kod tebe u Jerkovcu, lepo voćnjak, ovaj, pa da ta tvoja ljubav ovaj, prema ovoj priči koju ćeš ti ispričati u narednih pola sata, 45 minuta, kreće od malih nogu, tako? Pa, manje više od malih nogu, pazi. Kad živiš na selu, moraš da budeš uz voće, uz povrće, uz ratarstvo, poljoprivredu, to je nešto što je neizostavno svakako. A onda dođe i voće i porasteš, pa umjesto soka poželiš i po nešto drugo. E, ali to treba onako na pravi način sagledati. Nije cilj u opijanju, već u degustaciji nekih kvalitetnih pića. Onako pomalo smerom, ali pravi stvari. I upravo iz tog razloga smo i napravili pre neku godinu jednu veoma ozbiljnu danas grupu na Facebooku Rakije i Rakijaši. E, tamo se bavimo onim pravim tehnološkim načinom proizvodnje rakije. Znači, nije to više ono kako moj deda zna, kako je moj deda pričao, tako i ja danas radim. Iz jednog glupog razloga. Mogu da ispričam jedan vic koji to oslikava onako maksimalno dobro? Čekaj, molim te to. Naravno da može, slobodno ovaj. Ovo je tvojih 45 minuta. Zahvaljujem se. Kaže, Sneža da dolazi ona tamo, molim te. Pazi, imaš jedan veliki pozdrav. Ma moguće, ali ne mogu po tom altaru da prepoznam nikoga. Pazi, imaš jedan pozdrav, ovaj pozdrav u ličnoj prirodi od Snežane Đordaša. To je tvoja drugarica, pretpostavljena, tako? Tako je, Sneža, naravno. Evo, Sneža. Veliki pozdrav, Sneža. Ajde, molim ti, ispričaj, to je taj, to. Nego, ajde mi da se čuknemo pre toga. Jel misliš? Ma, naravno, ajde. Ajde, živjeli. Na kratko, kad smo već kod rakije. Naravno. Ajde, čujemo ovo. Da krenemo s vicom? Da, naravno. Pazi ovako, dve studentkinje u studentskom domu. I jedna, kad god peče viršle, uzmi i odseče krajeve. I ovaj druga pita jednom prilikom, dobro bre, okej, to što ti sečeš, nego daj reci mi, molim te što sečeš. Kaže, pravo ti, kaže, moja mati sekla tako, ja sečem, naučila od nje. Ajde, leba ti, ako ti nije teško, pita je jednom, zašto se to seče, čisto da znam. I da si se ode ona jednom na vikend kući, mama, daj reci mi, molim te, što sečemo te viršle kad god ih pečemo. Kaže, ne znam, ja kad sam se udala u kuću, baka je tako, pa i ja. Pitaj ti babu, ode ona kod babe, bako, situacija takva i takva, mi i dalje seckamo, u čemu se radi, što sečemo. Znaš šta je baba rekla? Šta bi, još niste kupili veći tiganj? E, tako se, nažalost, kroz vreme, jako puno i pozitivnih, ali i negativnih stvari provuklo, pa u ovoj našoj rakijaškoj priči, oni koji rade po starinski skroz, što se kaže, oni imaju i negativne stvari, ne samo pozitivne. Naravno, svaka čast onoj tradiciji, tradicionalnom, ali tradicionalno je kazan, tradicionalno je voće, bez dodatka i čega. Zatim, tradicionalno je drveno bure, hrastovo ili dudovo. To je tradicija. A varijante, ubaci klip kukuruza, dodaj 5 kila šećera, pomešaj sa ovim milionim. To nije tradicionalno. To su greške koje su neoprostive, nažalost, jedna činjenica koja se javlja i za koju mali broj ljudi zna. Svi mi znamo da je domaća rakija najbolja rakija. A kad se realno pogleda, nekih 92-94% rakija u domaćoj proizvodnji, u kućnoj delatnosti, što se kaže, su, nažalost, ispod donje granice kvaliteta. Čak nisu u nekim verzijama ni zdravstveno bezbedne. Naročito se često pojavljuje problem neodvajanja dovoljne količine prvenca. A onda, oni poluprepeci, ono, odvajam srce, ja samo ovako, ja samo onako. Da ne pričamo o svemu ostalom, šta se sve radi i kako se sve pravi. Nažalost, ova naša rakija koja bi trebala da bude ponos i dika ove naše zemlje. E, iz tog razloga smo mi napravili grupu gde imamo u ovom trenutku 3 doktora nauka, imamo 50 destilerija, odnosno vlasnike destilerija u grupi, zatim imamo 30 tehnologa. Svi zajedno radimo i utičemo na to da ova široka populacija, znači domaćini ljudi, mogu da nauče pravilno i kvalitetno da proizvode pravi destilat. A to nije samo ispeći rakiju, to je proces od proizvodnje voća pa do starenja i sazrevanja rakije, znači jedan sirovi destilat dok se ne pretvori u pravu rakiju.
ono što je u stvari srž i suština toga. A čekaj, da te pitam nešto. Ti kad si krenuo u proizvodnju, na kubagnje, ti mi nasledio si određeni voćnjak, no? Ne, nisam ga nasledio. Ja sam formirao svoj prvi sobstveni voćnjak i dok je voćnjak rastao, svake godine sam svako veče po 2-3 sata provodio uz knjigu, uz internet, uz razgovore sa poznatim tehnolozima i sakupljao znanja. Jer isključivo uz pomoć znanja može da se napravi neki kvalitetan proizvod. A svaki proizvod može bar na tri načina se napravi. Može da ga napravi šuster, može majstor, a može i umetnik. Znaš, e sad, koliki si majstor, to je već nešto drugo. Ali umetnik biti, e, za to treba toliko, toliko znanja da su to neslućene granice. A čekaj, na koji način si dolazio do voćkica? Voćkice, pa kupiš voćkice i zasadiš ih, formiraš voćnjak, polako se baviš time. Ja sam se pre toga bavio 10 godina povrtarstvom. Neću da kažem da mi je došlo do glave, ali želeo sam da promenim, da pređem u voćarstvo, u nešto što je meni bliže i lepše. I zato sam i krenuo sa tim voćem. Prvo jedan voćnjak Dunja, zatim 3 voćnjaka Kajsije, 2 voćnjaka Kruške. Evo, ako Bog da, ove jeseni stavljam jedan voćnjak šljive, nekih 800 komada. Pa, porastiće i to. Vreme traži, naravno, ljubavi, znanja, truda, rada pre svega, znači, s posla u voćnjak, iz voćnjaka na posao, malo do kafane, malo kući i to je to. A moram da te pitam, ili imaš ti neku podršku za takve stvari? U kom smislu podršku? Podršku od porodice, podršku od društva, od države. Ništa, od države ne, nažalost. Situacija je takva kakva je, znamo svi kakvo nam je stanje u zemlji. To ne može da pomaže privatnika. Znači, nekoga ko je hobista, ko je ljubitelj, ko će da pomogne. Znači, useju svoje kljuse s te strane i još iz svog džepa vadiš. Ej, imamo jedan veliki pozdrav od naše stalne gledateljke Mile Lojpur u Atini. Pozdrav za Grčku. Pozdrav za Grčku. A kaže Rajka, dobro, voli rakiju, ali njen tata pravi najbolju. Rajka Tošković, ne znam. Da ste poslali na ocenjivanju, utvrdili biste da li tata pravi najbolju ili ne. Mi smo pozvali međunarodnu priznatu komisiju ovde u Pančevu. Prošlog utorka je bilo zvanično ocenjivanje rakija. I oni su 87 uzoraka koji su poznati. Ej, stići ćemo mi do toga, pa dobro. Samo da krestemo još neku, realo, bre, polako, ne. U svakom slučaju mogla je da sazna koja je rakija najbolje tu. Jer svi mi tvrdimo za našu rakiju da je sobstvena rakija najbolje. A ne. Evo, sledeće godine ona nek donese tatinu rakiju na ocenjivanje. Tako je, na ocenjivanje. Molim lepo, evo, Rajka. Dalje u pravu ili nije, potpuno si u pravu, Đeka. Evo, tu. I ne samo ona, svi oni koji rade mogu da se prijave, to je početak prijava u septembru mesecu, u toku septembra meseca se sakupljaju uzorci, u oktobru je ocenjivanje. Profesor doktor Ivan Urošević, profesor doktor Nikičević nam je bio, profesor doktor Veletešević nam je bio. Znači, 3 eminentna stručnjaka i ocenjivača su došle da ocene hobistima rakije. I mogu da ti kažem da su se iznenadili kvalitetom rakije, odnosno uzoraka koji su stigli. Ima jedno interesantno pitanje. Kaže Aca Dobresko vam, pozdrav domaćinima i gostom, da li radite uslužno pečenje rakije? Ne, nažalost, vremena je premalo, nemam ja mogućnosti da tako nešto radim i uslužno za svoje potrebe i moje potrebe su poprilično velike količine, tako da ne mogu da izađem u susret. Ej, Rajka, znamo da si ti u Italiji, da si ti u Rimu. Nego, nađi načina da sledeće godine neko donese rakiju tvog tate na ocenjivanju. Tako je. O, Tričko, MK Srbi, pozdrav za Trička. Tričko, kad će MK Srbi da dođe ovde malo na TV? Ču, zovi da dekustiram. Pozvat si u subotu. Ne samo moje rakije. Biće tu dosta destilerija. Kaže, zove. Pa on će da dođe bez poziva. U subotu u poljoprivrednoj školi od 10 sati do 3 sata. Im biće i degustacija rakije. Biće izloženo... Pričat ćemo, polako. Ne. Prati nas. Za Trička ne sme sam da dođe. Ne sme sam. Ne sme sam. Bar 5 MK Srbi. Bar 5. Samo izvoli. Bar 5 mašina, bez 5 mašina, nemoj da... Dobro, ali mora da shvati da je to degustacija, ne pozivamo mi tamo na pijanku.
Da. Znači, to je mesto gde trebaš da dođeš, da omirišeš, da vidiš ukus, da vidiš miris, da osetiš kvalitetnu rakiju. Šta znači kvalitetna rakija u stvari? Jer stvarno imamo jako puno uzoraka koji su kvalitetni. Ono što je, evo, kuriozitet, otkriću kao tajnu, doći će nam distilerija pod nazivom Tok. Najbolja šljivovica Srbije nekoliko godina za redom. Ona će prezentovati svoje proizvode. Imaju šljivovicu 5 godina staru, 7 godina, 12 godina i 15 godina stare šljivovice. I to vrhunske šljivovice. E, tu imaš priliku da probaš najbolju šljivovicu u Srbiji. Apsolutno najbolju. Znači, bez i jedne dileme. Pobedila je na 7 najeminentnijih takmičenja u Srbiji u toku 2018. godine. Tričko, evo čuo si, ima biće šljivke da, za degustaciju. Ti ponesi nešto za meze. A? Tričko, nek ponese nešto za meze. Može? A, može. Može. Nećemo se ljutiti, naravno. Slobodan izbor. Ljilja Šupica, veliki pozdrav svima, koliko vas tamo imam. To je komšinica s preke strane od... Od? Od Džazbine, molim te. O, komšinice, da, pozdrav. Jovan Šorak, pozdrav. Može li ukratko da objasni način pripreme... I pečenja kljuka. Kljuka i pečenja rakije. E, mislim da to nije baš za ovih 30-ak minuta, ali ako se javiš na grupu Rakije i Rakijaši, konstantno i svakodnevno razgovaramo o svim temama vezano za pripremu i destilaciju. Tako da ćeš dobiti sve informacije i ne samo ti. Poziv je otvoren za sve, naravno. Grupa se, još jednom kažem, zove Rakije i Rakijaški, nalazi se na Facebooku. Podnesi zahte, bit ćeš primljen, naravno. Pročitaj uvodni post da znaš o čemu se radi i dobro nam došao, pa da sarađujemo. Ej, čure, naš komšija rukometa pita da li momak iz Jerkovca. Tako je, tako je. Iz Jerkovca. O, pa... Čure, komšija. Jerkovčanin. Jerkovčanin, molim, molim, lepo. Pozdrav za, za čurite. Rajka, šta kaže Rajka? Molim te, samo da vidim vucku gitara. Rajka kaže, hoću sigurno pozdrav veliki. Molim te, obavezno, Rajka, nađi načina kako bi... tatina rakija ili čaletova rakija stigla sledeće godine za degustaciju. Možda ove godine nije bilo informacija o tome. Mi smo se muški trudili, da. Vidi, za prvu godinu uspeli smo da sakupimo iz Srbije i čak i dve iz inostranstva su stigle, 87 uzoraka je nešto što je jako veliki broj, da budemo realni. Jer recimo, postoje neka takmičenja koja imaju... desetak i 15 godina iskustva iza sebe i imaju 50-ak, 60-ak, 70-ak uzoraka na godišnjem nivou. Sa prvom godinom mi smo ozbiljno veliki posao već uradili i s marketinške strane i pokrili kad smo toliko uspeli da sakupimo ljudi. Da kažeš marketinške strane. Evo ovako, kaže Mikica Vučinić, veliki pozdrav Arminu iz Kraljeva. Dogodini naše gazdinstvo šalje svoju dunju. O, Mikice, pozdrav, znamo se, znamo se. Moj stari prijatelj, doduše, i preko interneta. E, upoznali smo se mi prošle godine, ako se ne varam, na... Jel to beše u decembru na Rakija Festu, jel tako, u Beogradu, Mikice? Evo, ovaj... Čekamo. Dobro, evo vidiš, doći će ljudi, znači sledeće godine neko... Naravno, naravno. Pa ovo je prva godina, znaš kako to ide, prvi mačić. Mada ovi naši mačići, ozbiljni mačići bili. Pozdrav za gospodu, kaže, puno pozdrav školski samo deki, Zmaje, pozdrav. Zmaje Đuriće. Đurić, jedan od najboljih druga. Harmonikaša, pa, baš Pančeva, izvinjavam se, Zrenjanina. To ozbiljan harmonikaš, školovan harmonikaš, majstorčina. Kaže Sonja, a Lekić kaže išla u poljoprivrednu školu. Šeki Srećković, pozdrav obojici. I šta kažeš, ne radite uslužno, nego za svoje potrebe proizvodim. Da. Mislim, nije to bukvalno samo za svoje potrebe, po neki litar ode i tamo vamo. Pa, znaš kako je, kad zasadiš 500 stabala dunje, pa ti rodi 20 tona, pa padne cena na 20 dinara, pa ti uzmeš pa sameljaš 17, 18, 20 tona dunje. Možda zamisliš koliko je to rakije. Odi sve u džibru. Pa, nije u džibru, nemoj u džibru. Da, dobro, mislim, ode... U neprevreli ili prevreli voćni kljuk. Kaže Mikica, da, u Beogradu. Mikice iz Kraljeva. Tako je, Mikice. Da, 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 bio čovek, upoznali smo se i družili, baš divno jedan dan tamo. Hvala Arminu, morat ću da, da ne probam, nego da kupim od tebe koju litru. Naravno, javi mi se samo, regulisat ćemo sve. Armine, te pitam,
Kako to izgleda, ono oko kazančeta, to, mislim, taj doživljaj, ispričaj ti meni, mislim, mada ja od prilike nešto znam ovako, ali... Čekaj, ja nemam onaj tipičan osjećaj koji ti očekuješ da ti ispričam. Da, da, kod mene ne očekujem to, ja kod nego. Kod mene je to ozbiljan posao. Da, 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 da. Koji traje nedeljama i nedeljama, u zavisnosti od voćne vrste. Znaš, i kod mene nije posao sada ja tamo slaninu potkazan, pa sa strane krompir, ovo, ono. To se radi od jutra do mraka, danima i nedeljama. A jel imaš ovaj... To su stotine kazana, da, bukvalno. Da, a kad kreneš ovaj od, recimo, početka leta? Znaš, prvo voće koje... Pa prvo voće je realno kajsija koja stiže. Da. I sa kajsijom se prerađuje, s tim što su meni mladi voćnjaci kajsije, tako da ne prerađujem veliku količinu. To se relativno brzo završi, šljivu još uvijek nemam, evo sad je sadim, ove jeseni, 800 stabala, crvene ranke, naravno, naše najpoznatije posle požegače rakije, šljive. Znaš, koja je baš rakijska šljiva, ona prepuna arome, prepuna mirisa, ali ne daje puno rakije. Nije ni cilj da da puno, bolje da da 5 litara, 8 litara kvalitetne, nego da mi da 15 litara neke nekvalitetne rakije. Cilj je u svemu uvek u kvalitetu, pre svega. Kaže, ej, Bucko, gite mene odjebaste ko pijana CC9. Ej, Bucko, izvini, stvarno nismo vidjeli ovaj komentar tvoj. Ide brzo ovaj, stvarno nisam... To nam je inače član na grupi Raki i Rakijaši. Ej, kaže Milorade Klaparević, morat ćemo da se rađujemo, ja imam posađeno... O, mašala, ozbiljan posao, vrlo ozbiljan posao, nadam se da nemaš problem sa Ervinijom i Monilijom. Moniliju možemo i da rešimo, ali za Ervinijom, takav evo problem. Evo neka dođe ovaj u subotu, a? Da, obavezno, da. Obavezno da dođe, bar da se upoznamo, a razgovor svako večer od 9 do 11, tu sam za sve. A Ružina babka, naša drugarica. Naravno, naša Ćao, drugarica, devojčica. Kojotica. E, pozdrav jedan veliki za našeg Milovana Čirovskog u Parizu. Zaslanin jadu, obavezno Milovane, ovaj, onaj predsjednik upravnog odbora Slaninijade. Jao, vidiš, da sam zvao, pozvao bi ga da Slaninijade ima štand reprezentativni. Ako nije kasno, Milovane, javi mi se, možda možemo nešto da uradimo, da prezentujemo i vaše dešavanje na ovom dešavanju. Da. Što da ne, jedni drugi. A i vi da odete na Slaninijadu. Naravno, i mi kao udruženje, jer nam je sledeći korak zvanična registracija udruženja Raki i Rakijaša. Nakon ovog dešavanja krećemo u akciju da registrujemo i udruženje. Naravno, ovo je udruženje nije lokalnog tipa, nego... Evo, to je jedan predlog. Kaže, ali, Karić, pozdrav ovaj, za ekipu. Kaže, da probamo valjda i kajsivač. Hoće da proba kajsivač. Ako naiđe, štand će i moj biti postavljen između ostalih. Imaćete priliku da probate i tu moju kajsiju. Nenad Lapčević kaže, živi bili. Evo, vidiš ovaj jedan konstruktivan predlog Milovanu Čirovskom. Naravno. Da se pojavite na Slaninijadi. Naravno, samo neka me kontaktira nakon emisije preko Fejsa i nikakav problema ako imaju vremena, mogućnosti, naravno i volje. Vrlo rado ćemo se dogovoriti da vam damo jedan štant, da kao infopult u krajnjoj liniji neka bude, kao poziv Dobro, za dešavanje u februaru. Da. To je sad kratko vreme, ali, znam, ali vi ovaj, na Slaninijadi bilo bi dobro da se pojavite. Sjajno. Eto, vidite kako možda napravimo neki kontakt sa ljudima, pozdrav, kaže Ružina, pozdrav. Ej, pozdrav celu ekipu, one drugarice tvoje. Naravno. Evo za sve. Naravno, ovaj, moja Kojotica. Naše bajkerke, ovaj, pozdrav za njih. Milor, kaže, imam problem, ali borim se, došao sam da... Samo higijena, pod broj 1 higijena u radu sa Dunjom. Dunja je specifična stvar, puno je teže od same jabuke, to si sam ustanovio, video si, jel ima dve bolesti više, 4 tretmana više od jabuke, vrlo teško je raditi s njom, nažalost tako je kako je, borba mora da bude. Evo, Milore te poziva, ako ideš prema Novom Sadu, pa da dođeš da te svratiš ovdje. Zahvaljujem se na pozivu, ali Milorade, vremena, evo sad smo sabirali dane i nedelje u mesecu, novembru i decembru, gde smo i šta radimo sve. E, kaže, Goranče, naša mamojka, a ona rakija što smo pili u Smederevsku Palanku, ubila mi, prespavao sam ceo skupi. Pa ne znam šta si... Ne znam ja šta si ti pio, druže. Dozovaću neku, evo, a... Ko zna? Ko zna šta si ti, ovaj, do čega si se ovaj, dotakao.
nego da ti pitam... Oprosti samo da ugasim telefon. Ne, slobodno, ne, da ugasiš, nego da isključiš ovaj... Nego da ti pitam, kako ste došli na ideju da uradite ovu prvu lokalnu rakijadu koja će vjerovatno postati imati jedan međunarodni karakter, a? Pazi, ona već ima međunarodni karakter, igrom slučaja. Stiglo su nam dva uzorka, jedan iz Cazine i jedan iz Mostara, tako da zvanično od prve mi počinjemo da budemo internacionalno dešavanje. Znaš, i očekujemo oba gosta da će doći, pošto su im uzorci vrlo dobri, da ne kažem odlični, očekujem da će se pojaviti i oni na ovom našem sakupljanju i okupljanju. Pazi, sama ideja je nastala kao potreba za okupljanjem te grupe ljudi koja sad broji preko 4000 ljudi na Facebooku u okviru grupe Raki i Rakijaši. Mi za nas, hobiste, nemamo neko specifično dešavanje gde na pravi način može da se odredi kvalitet same rakije. Ovo ocenjivanje nije u cilju da se takmičimo čija je rakija bolje, već da svako za sebe proveri gde se on u stvari nalazi u tom rakijskom svetu, kakvi su njegovi destilati i koliko još može da napreduje u stvari. Znaš, to je ono što nam je bilo bitno. Naravno, ima tu i par uzoraka, recimo, koji su poslati da se provere da li su uopšte dobri. Ti uzorci su idealna stvar, jeste, nisu prošli, oni nisu u klasi rakije koja ima kvalitet, ali može da se proba da se vidi šta je greška. Znaš, i to smo posebno sa strane izdvojili, naravno imena i prezimena tih ljudi nećemo reći, jer ne znamo da li su to njihovi najbolji uzorci ili su poslali neke uzorke za koje su želili da utvrde kakvog su kvaliteta u stvari. Ali može da se vidi šta je izražena i tipična mana tog uzorka i mogu ljudi nakon probanja da znaju šta je u stvari negativna, jedna od negativnih stvari koja može da se pojavi u rakiji. Edukativni karakter, naglašavam, pre svega ja kao profesor, to mi je postala već profesionalna deformacija, sve što radim, radim u cilju edukacije, obučavanja ljudi. E, slušaj, molim te, evo Milovan Čirovski, javio nam se iz Pariza, on je inače, napomenem još jedan put, predsednik upravnog odbora Slaninijade. Evo, slušaj šta kažem. Puno pozdrava, hvala Džeko na kontaktu. Odlična ideja za gostovanje na Slaninijadi. Javit ću vam se tokom decembra. Zahvaljujem se. Zahvaljujemo se. Evo, vidiš kako možemo da uspostavimo kontakt sa našim ljudima i relevantnima u nekim događanjima. Zašto da ne? U ostalom, ovo jeste svrha. Naravno, pa evo gledaj, mi smo recimo pozvali da nam gosti budu udruženje vinara iz Jabuke. Gospodin Nenad... možda ću pogrešiti, Filipovski mislim da je prezime, će doći i bit će jedan od izlagača u ime udruženja vinara iz Jabuke. Dolovce smo pokušavali da pronađemo, da ne kažem ulovimo, nismo ih pronašli, tako da za ovaj put nisu pozvani, nažalost, imali smo želju, ali već za neko sledeće godine, verovatno ćemo doći do nekih kontakata, razmenit ćemo kontakte i verovatno ćemo i njih uključiti, a možda i oni nas u neka njihova događanja. Pozdrav našem drugaru. Jao, dede Ivane, što ti je dobro, one slikice sa unukom, a sjajne, one fotkice. Evo ovako, vidiš kako je mali svet. Skoknemo do Pariza, skoknemo malo u Italiju, do Atine. Na brzinu ceo svet obiđemo. Ej, Siniša Ćosić, naš fotograf, lokalni, malo širi. Mogu bi da dođeš ovaj. Tako, ovo bilo bi divno ako može da naiđe malo da uslika, da napravi koju fotografiju, ali stvarno u ovom trenutku nisam siguran da li imamo fotografa da ovekoveči to prvo dešavanje. Ej, Bosiljko, čini mi se da je u Rovinju ili ne, u Piranu tamo negde. Šta kaže, Alen, držim te za reč. Ako sam obećao, bit će, ali ne sjećam se šta. Ivan Erić, pozdrav Ivane. Istog dana je skup Kozara u Kumanu, kod Novog Beča. Jebi ga, bit će nego da se pokidam od ranog jutra i ostanem kod kuće. Ja se nadam da ćeš doći kod nas, a ti odluči sam gde ćeš. Pa da.
Znači, prostor dešavanja je poljoprivredna škola u Pančevu. Tako je, tako je. Josip Pančić. Josip Pančić, poljoprivredna škola. E, moram da iskoristim priliku da pozdravim direktora Bimbašića, koja je stvarno čovjek izašao u susret. A, Bimbu? Da, tako je, Bimbu. Molim te, molim te. Dao nam je prostor na koji skeca može. Armine, izvoli, imaš taj prostor. Naravno, to je jedan deo onog dvorišta koje je nama odgovarajući, ona nastrešnica tamo, solidno lep, veliki prostor gde možemo da uradimo sve što nam treba. Lep prostor, lepo ograđeno, uredno dvorište, mislim, Bimba vodi. Šta da ti kažem, to je sve pod konac. Bimba sjajno, sjajno. Direktore, svaka čast. Pozdrav. Nego, je li ima tu sponzora, ko stoji opština? Gledaj, mi nismo registrovano udruženje i kao takvi nismo mogli da tražimo bilo kakvu pomoć. Ovo je sve što smo skupili od sredstava iz članstva iz grupe. Da. Znači, svako je sa svojim uzorkom donirao još 800 dinara i od te ukupne mase smo eto kupili i lepe pehare, obezbedili smo i platili sudijski žiri, obezbeđujemo i pokrivamo te troškove koje imamo. Znači, radimo apsolutno gratis, sve što radimo, samo da bi napravili što lepše i što bolje. A da li ima i neka firma koja je pomogla? Gledaj ovako, što se firmi tiče, imamo destilerije koje nam dolaze, koji su nam dragi gosti, a visoko kotirane kvalitetne destilerije, one nam pomažu na svoj način. Recimo, Margane znaš, Uroš Margan. Kako ne bre. Tako je, Banatski Kavados, jedna od najpoznatijih jabukovača u Srbiji, sigurno jedna od najpoznatijih. Znači, predivna rakija, on nam je čovjek izašao u susret, obezbedio nam je jedan broj pehara. Znaš, to je lepa i velika stvar. Znaš, kad se radi sa minimumom sredstava, onda je sve potrebno i sve znači. E, imamo još jednu destileriju iz naše kraja, nova destilerija je. Almex je otvorio svoju sobstvenu destileriju na placu. Ovo će im biti prva javna prezentacija njihovih proizvoda i oni su obećali neku pomoć. Koliko? Toliko nećemo sad o brojevima, nije ni važno, je li tako? Koliko su mogućnosti, koliko imaju želje, pomoći će nam. Znaš, tako da ćemo pokriti i neki preostali deo troškova koje još nismo pokrili u ovom trenutku. Nego gde, gde pominjemo Almex, šta misliš, ako ima neki restoran, neki bife ili tako neki prostor, gde bi vi mogli da gostujete u njihovim lokalima, a? Šta misliš ovako, preko zime donesete malo čisto zbog marketinga. Pa pazi, to je ideja o kojoj treba razgovarati i dogovarati i sa vlasnicima restorana. Da, da, vlasnicima restorana. To je sve moguće, ali ajde idemo o tom, znaš. Ma nema veze. Pazi, ovo nam je ukralo dobrih meseci i po dana organizacije, znači svakodnevno. Vidiš neko ko shvata, ko razume ovo. Kako Milovan Čirovski odmah reaguje, kaže sjajno. Zašto ne bi neki... Samo trenutak, možeš li malo da spustiš... Evo, sad ću ovaj, da... Aleksandar Milivo, može, Aco, nije problem, ako želiš, javi mi se večeras ili sutra u toku dana, možemo se dogovoriti da uradimo posao. Da, znači, naravno da može. Naravno. Eto, vidiš ovaj, kako je Milovana za Slinijadu, što vi ne bi u vašem lokalu ovo, a? Ej, pazi. Dođete malo, mislim, ono... Može, naravno. To je više onda za tu grupu rakije i rakijaši, znaš, sa njima raditi edukativne radionice. Pazi, nama će doći sad u subotu i profesor Ivan Malović i Zoran Radmanović. Oni će predstaviti jednu knjigu sa sociološke i istorijske strane gledano na rakiju. Molim te, ovo je prokomentarišće. Hvala, Aco, čujemo se sutra i dogovaramo, imaš štan za subotu. Evo i Srđan Ninjević. Pozdrav Srđane, Srđane je jedan od učesnika takmičara. Jel tako Srđane, vidimo se. Nego ja ovaj... Možeš li opet vratiti? Izvini sad, ne možemo se svima javiti posle Ace gde beše. Neko me je pitao. Reci ovaj... Ne, pobeglo mi, izvinjam se. Ne stižemo svima da odgovorimo. Evo, ja ću da probam da vratim ovaj. Evo, tu smo stali ovaj. Ne, pobeglo je već, otišlo je suviše gore.
pili smo... Pili da, to je mamojka, pusti mamojku, ko zna šta je on pio i kako je pio. Rakije nije piće od kog trebaš da se oždereš, mamojka, i trebaš da popiješ pola litra ili litar. Dovoljno je, evo, gledaj, ovako jedna mala čašica iz koje ćeš da uživaš u kvalitetu, u mirisu i ukusu. Znači, čak ni ovu čašicu ne moraš da popiješ za celo večer, dovoljno je da prineseš, da osjetiš taj predivan miris kruške. Pa ovo je nešto fenomenalno, ovo je jedna rakija, jedno 3 do 4 godine stara, ako ne greši, kombinacija kruške i jabuke, predivna, predivna rakija. Ja moram Gorančića da pitam, šta si pio kad si pao s bicikla, kad si išao kod Arhangela u Grocku? Koju rakiju, a? Ma izgleda da on ima problem sa biciklom, a ne sa rakijom, gde god ide padne. Ne. Ej, Aleksandar Veličkovski kaže, svaka čast za organizaciju. To ćemo... Hvala. O, Aco, pa, i to je još jedan takmičar. Da. Očekujemo te u subotu, Aco. Eto, Aco. A pazi, za one ljude koji ne znaju, što kažeš, očekujemo. Gde je tačno mesto događanja? Pazi, poljoprivredna škola se lako pronalazi. Ona je na misi kad se pređe preko nadvožnjaka posle benzinske pumpe odmah s leve strane. Čim se uđe u krug dvorišta, prva zgrada koja se vidi s desne strane je deo za veterinu. Iza te zgrade se nalazi jedna velika natkrivena površina. Na toj površini su sva dešavanja. Dakle, čekaj, nešto mi pobeže opet. Da, stalno beži. Izgleda tu previše pitanja, prekratko vremena. Ne. Đorđe La, srdečno pozdrav našem Arminu iz Bačke Palanke. Pozdrav, Đorđe. Još jedan stari poznanik. Još iz perioda kada smo formirali grupu. Čak mislim da se znamo još pre sa grupe voćarstva, je li tako? Jeste. Evo, ako vidiš kako ova naša priča, vidimo se u subotu, pozdrav za sve, Aca. Evo, Aca dolazi, odlično. Veličkovski. Znači, ovo je, malte ne, ono, samo inicijativno, samo ste se organizovali za... Evo ga i Deki Opovo. Deki, obavezan si da dođeš. Pa pazi ovako, mi smo pokušali to da uradimo još pre jednu godinu i po dana. I kada smo krenuli u akciju da vidimo da li može da se uradi i šta može da se uradi po tom pitanju, naletimo neki čovjek pod imenom, nećemo reći čak ni ime, organizuje već. Za taj period kad smo mi hteli da pravimo. Pa što sad da dupliramo, ajde ako možemo pomoći ćemo njemu, ako ne neka uradi on. Niti smo se mi nešto dogovorili, niti on uradio. Ajde radit ćemo mi na jesen, pošto on nije uradio proleć, on opet najavljuje za jesen je odgodio. Opet nećemo da uradimo. Evo sad smo ostavili i ovo proleće, ako ne uradi, 3 puta smo mu dali šansu. Nije uradio, nažalost, iz ko zna kojih razloga, objektivnih ili ne, stvarno nije bitan detalj. I mi rešimo i stisnemo i evo za mesec i po dana smo došli do toga da evo u subotu finalizujemo i pozivamo sve tvoje gledaoce i slušaoce da dođu, da obiđu. Da čuju malo interesantnih stvari, da vide interesantne stvari, da probaju interesantne rakije. Naravno, pazi sad, ne možemo svima mi, ako dođe 500 ljudi, dati po 2 decija, 3 decija da popiju. Znači, bukvalno butalj, 2 iz pravih čaša, da uživaju, da osete miris, da osete ukus, da osete ono pravo što treba rakija da ima. A ne sad svaku redom brlju. Molim te, ima malo više podrške za... Dejane, veliki pozdrav. Ej, Raško, opet te pitam kada će se vidimo. O, Marijana Vladisavljević, naša drugarica, rokerka. Maro, pozdrav za Linar Skinner the Family, naša, ta je jedna ekipa. Linar Skinner the Family, to ne zaboravljamo. Ej, bilo lepo druženje, ono, na keju, Family Day je nešto što svi obožavamo. Joj, kako je bilo lepo, čoveče. Baš sjajno, jedno popodne. Ceo dan, bre. Ceo dan. Ej, znaš koju impresiju na mene ostavila ona vožnja sa onom panukom? Da. Znaš, mislim, ja nisam pančevac, nisam imao prilike ni tamišan da se vozim. Tri generacije. Četiri, boga mi. Boga mi četiri generacije. Znači, provozati se tamišom na panuki, pa to je fenomenalna stvar. Svakom preporučujem, kogod. Pa ja nisam mogao, ja sam vozio pivo sa boletom. E pa sad,
reši se jednom i provozaj se, ono je nešto što ne sme da se preskoči. Kaže Atila, ajde, reko, ne mogu, ovo, ostavit ću gajbu i boleta samo. Tako nije da, tebi do boleta. Neka čuva gajbu, a... A, dobro, a Marijana je bila sa... Pozdrav, Vesna. Evo i Vesna, ovaj... Krinović, Milenko, i kad ćemo ovaj Milenko malo džudiste da promovišemo ovde? Kad se bude pojavio, tako moj drugar Milenko, a evo, Milenko Krinović. I šta kažeš, to lepo događanje u subotu, naravno ulaz se ne naplaćuje? Naravno ne naplaćuje. Ne naplaćuje se. Ne naplaćuje. Ulaz besplatan je za sve goste, svako ima pravo stariji od 18 godina da dođe i da proba. Mlađi mogu samo da pogledaju, ne mogu da probaju rakije. Naravno, ja mislim da će neke destilerije čak i prodavati, neke destilerije kažem, jer problematika je sa fiskalnim kasama, one koje imaju kod sebe fiskalnu kasu, one imaju pravo da to rade otvoreno, oni su registrovani za to, oni koji nisu nemaju pravo i neće moći to da rade, naravno. Tako da ćete moći da probate, ja verujem po promotivnoj ceni, da kupite i neke od najkvalitetnijih destilata. Znači, opet naglašavam, destilerija Tok, nešto što ne smete preskočiti. Ako volite šljivu i šljivovicu, vrhunska stvar. Almex očekujemo, odnosno destilerija na placu, očekujemo da vidimo i probamo kvalitet njihovih rakija. Ja očekujem da će to biti nešto vrhunsko. Ljudi koji imaju sredstava da ulože, jer ovo je jako skup posao, ekstremno skup posao sa vrlo niskom tačkom isplativosti, i oni mogu da rade i da funkcionišu, ja očekujem da oni imaju savršene destilate već prve godine. A čekaj, te pitam nešto, ti ćeš da izlažeš svoj proizvod? Tako je, ja ću ih izlagati. Šta imaš ti tamo, šta će biti na štandu? Pa ja u ovom trenutku da imam tri rakije i imam dva likera koja proizvodim. Proizvodim liker od višnje i liker od oraha. To su likeri koji evo, sad su odležali 4 godine i ova šarža sad kreće polako i imam tri vrste rakija. Imam šljivovicu, naravno, od šljive koja je kupljena, tako da je kombinacija nekoliko sorti šljiva. Imam od moje kajsije prve godine, prošle godine, napravljenu izvesnu količinu kajsijevače i imam dunjevaču sad iz 2014. koju puštam. Naravno, 2015, 16, 17 čekaju, odležavaju, da ostare, da dobiju pun kvalitet, pa će tek onda ići na razblaživanje, na hladnu stabilizaciju, filtraciju, pa tek onda na punjenje. A baš bi nešto da te pitam, s koje ti strane voćnjak kanala? Ove Jarkovačke ili Spreke? S Jarkovačke strane, Spreke tamo strane. S druge strane je nisko zemljište, hladna zemlja i nisu pogodne zemlje za voćnjake. Moram da pitam, pošto poznajem teren ovaj. Naravno, kupao si se na međi. Joj, kako je žurka bila preno 10-15 godina, kad smo bili tamo. Dok sam bio tamo, organizovao sam s vremena na vreme lepih stvari, sećaš se. I motoskup sam pravio, sećaš se, jedne godine, bila, ne jedan. Bila dobra žurka. Dobri žurki, prolećnih, jesenjih. Ej, mi u kanalu. U kanalu, ali u DTD kanalu. Dunav, Tisa, Dunav, pazi, čoveče. Pa kupanje, pa jare na žaru, predivno, ono, august mesec, zapekla zvezda 40 stepeni. A mi kraj vode, a Đeka sve odavde, pa i šešira, pije vodu, naravno. Pa pivo, pa še... Vodi, Đeko, vodi. Pa celo selo, pa oni donose tamo, kako bilo lepo, baš mnogo. Uvijek pamti. Nažalost, evo kako sam ja otišao, otišlo i to iz Jarkovca. Nadam se da će se neki novi klinci pojaviti sa željom i voljom da rade u ovoj rock priči, koju naravno pratim i dan danas ovde u Pančevu, znaš da sam aktivan. Da, jako da. U Jazbini da vodim tu priču. Da imamo studio dobar, u kom radi sad maltene većina, skoro pa svi muzičari Pančeva dolaze. Gde smo kod Jazbine? Ajde za one ljude koji ne znaju gde je to, da objasnimo ovaj... To je bivši ili centrum, tako je. Tako je, ali to je priča za ljude koji poznaju Kojote, koji su naši drugari, poznanici, pa će oni drugim putevima da saznaju gde je ta Jazbina. To je jedna vrsta klubskog mesta. To je apsolutno klubski prostor za klubaše i prijatelje kluba. I stalno ima događanje preko... Ima stalno događanje u zimskom periodu, u letnjem periodu, nažalost, podrum je, čim se skupimo tamo bude pretoplo,
tako da nije u mogućnosti da radi u letnjem periodu, isključivo u zimskom periodu. Sezonu otvaramo uvek u novembru, završavamo je negde sredinom aprila i to je to. Jedno dobro žurki beše ove sa gaučasima, 10 godina gaučasa. Gaučasi 10 godina, da. Ozbiljna žurka, kvalitetna žurka, dobra svirka, dobro druženje, bez jednog jedinog incidenta, ali evo mi 5 godina bez jednog jedinog incidenta. Sjajno, znači, predivno. Što je bilo jedno ženske što je meni, ono što sam i ja... Ma pusti mislim, ženske sad. Ma kako pusti ženske? Pa pusti ženske. A ono što sam ja cigao da mi bude sekretarica na Web TV. Ja ona u šorcu, jao, sine. Odakle? Nešto je nisam video. Da je biserke. A kako je apcigao, tako je došla. Biserka ovaj, iz Alibunara, kako je biserka? Kao ti ne znaš. Je. Ne znam, Džeko, pa, nemoj. Pa dobro što... Tačno. Sada sam ja ovaj zadužen za sjajne. I ove devojke što su bile i tako. U ostalom, znaš šta, ja predlažem, ako hoće neko da osjeti tu atmosferu, da dođe to. Ma mora da dođe to, mora da se dođe, da se vidi, da se osjeti. Dođe, možda mi da pričamo ovako, vi da verujete ili ne verujete. Ostaje to lokal sa dušom i tradicijom, polako. Ali treba doći na jednu takvu klubsku svirku, no? No, naravno. Evo, za ove naše koji su blizu ovde, neko dođu. Dobrodošli uvek. Na stranici Jazbina Kojote mogu da vide i program za novembar. Je li ima ovaj... Dobro, sad si zauzet ovog vikenda. A ima posle toga ovaj... Ima, već 9. ima dešavanje, pa onda 10. pa... Nisam se pripremio da bih ti rekao sad. Dobro, nije bitno ovaj... Previše tema mi imamo ovde, a premalo vremena, pa onda ne možemo sve baš. Pazi, znaš ko nas u ovom trenutku gleda? Naš drugar je Đole Dinić. Naravno, Đole legenda. Moja leva i desna ruka. Daj mi onu flašu, molim te, tamo. Onu veliku rakiju. Ono što piše Kojote. Kojote, a sad ću Đole. To je rakija od njega. Đole, ovaj... Mislim, piše šta je, ali... Da. Ne piše od koga, proizvođač su Kojoti. Evo veze, zumiri mi, molim te, ovaj. Zumiri, pazi da ne ispadne. A zum radi tako, približiš flašu. Da. Pola automatski. Ne, mora Đole te da pokažemo, da mislimo na njega. I evo, Đole, vidiš ovaj, to je flaša od Kojote prošle godine. Za 1000. emitovanje emisije All You Need Is Rock and Roll u Apolu. I sada ovaj, Armin mi je tu malo ispričao, uglavnom na toj gagi meni poklonio. I vidiš, ovaj, ja to pomalo ono, iz zdravstvenih razloga. Kad smo kožvarevice, budi ljubazan, pa mi dospiješ malo ove kombinacije, fenomenalne. Ne, od one ako nije problem, ovo znam šta je. Ne, čekaj me. Evo, Đole. Ali stvarno malo, nemoj. Đole, gledaj. Au, brate. To je Đole, to je sa njegovog ranča. Gledaj. To je od braće Kojata. Nema laži, nema prevare. Evo, godinu dana. Ja to za specijalne situacije, u specijalne... Samo kad si pričao o rakijama, ali tako? Ne. Posle nekih... Da, sasvim. Malte, ne, skoro godinu dana ja sam otvorio... Kad mi se unuka rodila... Dozvoli. Nemoj mi od toga odvajati. Nemoj. Ne zoveš na rakiju. Mislim, dok još ima da skloni, da ne budeš da emisije. Srki, kaže, ne zoveš na rakiju. Srki, preko si, skokni. Ali ponesi Sominu. Pa ne, ne mora, ne, nema ga, imamo mi sardinu u konzervu. Ne, nikakve konzerve, samo originalno. Kaže Đole, pozdrav za Džeku i Armena. Evo, Đole, vidiš ovaj. Đole, mislimo o tebi. Je, vidiš ovaj kako držimo. Đole mi je inače glavni pomoćnik u svim aktivnostima kojima se bavim i radim. Eno, zajedno sad pripremamo i neku jabuku tamo kod mene. I spremamo se za sadnju, idemo da vadimo sadnice. Oko organizacije ovog dešavanja isto mi je Đole tu. I levo i desna ruka, bez njega, pola mene. Eto, u to ime, a evo, Đole, druže naše... Viš, nema laže, nema prevare, gledaj. Kojotska... Ovo treba probati s ono... A? Ne, može se sve probati odjedno. I uživati ovaj... Znaš, ja kad probam, obično pljunem posle toga, ali nema smisla sad tako nešto raditi.
Kaže, Mede, ako mene neko ne pozdravi do kraja ove epizode, sledeće emisije nema. Eto, ajde, da te pozdravimo dva puta onda. Protresi flašu. Kaže, jo, gledaj venac, a, bre, gledaj. Pa nije venac, venču ga, bre, čoveče, ja. Da nema laži, nema, ne, nema prema. Venac je tu, sami ne. Čekamo. Ne, čekamo Srki da donese nešto ovaj. Za, pozdrav, ja čekam za... sledeća emisija. Da, da, pozdravili da, smo ga, pozdravili smo ga. Da, pozdravili smo ga, pozdravili. Evo, pozdrav za, za Medu. Eto, vidite kako ovo je naša flaša. Evo, tu, kojetska flaša, daj. Nema laži, ne, nema prevare. Ima se snikamo posle sa, sa njom. Znaš kako mi draga, to godine... Čekaj, ja mislim da kamera ne može iza ugla da snima. E, Medu, poseban pozdrav za tebe. Evo, imaš od Jovanke iz, iz Minhena. E, hvala. E, molim. Ej, dodaj mi ono pivo, Oktoberfest. Hvala, Jovanka, izvukli ste emisiju, sledeću. Dodaj mi ovaj, molim te, ovaj. Gomboca za Medu. Neki. Kaže Srđan, gomboca za Medu. Evo nam još jednog administratora i vrednog radnika. E. Čovjek koji, čekaj, koji je dao te. Sebe... 110% da bi ovo uspelo i da bi se napravilo Dejan Mijelović. Inače, čovjek koji je dugo godina u, u ovoj priči sa rakijama, vodio je jedno vreme jednu od najozbiljnijih destilerija, onih ne kućnog tipa, nego da kažemo zanatskog tipa. Pobednik i šampion 2017. Najbolja rakija u Srbiji sa Kajsijom, znači, jedna veličina. A pritom čovjek jednom čovjek. Svaki čas. Deki, evo ovom prilikom te pozdravljam. Evo, o, ovo je bio naš poklon od Jovanke iz Minhena, gledaj. Oktoberfesta, original. Staklena flaša. Stigla direktno. Stigla direktno, a, gledaj, a, molim, molim. Pozdrav, Vesna. Molim, moja koleginica moja Vesna. Bila mi je direktorica. Kad si otvorio flašu? Da, po, povodom ovaj lepog jednog događanja, ono, bilo je to... Bilo je to dobro dešavanje kad je bilo... Da, kad smo... Džeko, džeko, uživaj u tome, pa, ne, nemoj da se opijaš. Bez piva nema ništa, kaže naš drugar Čede. Alo, bre... Nego od Srkija, ili će padnu neke meze, ili ove konzerve mi ove sredine da otvaramo. Ja, mali ti je. A, od njega nikakve vajde. Evo, prozivamo ga godinu dana. A, bukvalo godinu dana. Pa je lupica u nešto, je. Ma jest. Pa samo dok lupica čovjek polako. Pušta tu ovoj... Zubatas nije upecao. Da, Brancin je. Da. Kupio tu preko... Gde, na Dunavu? 3,250 kg. U radnji je. Dobro, idemo mi dalje, na, naravno ovaj, evo, vrati to tamo na šanku. A tamo mi daš prazno da vratimo, ovo puno mi ne daš. Da. Uvijek može se napuniti, ej, staklo je to. E, ovaj, Armin, evo, ovaj, javi kaže Srki što ga prozivamo. Evo, da, obavezno, za ovu ekipu moramo da donesemo deki. Jednu dobru kajsijevaču. E, deki, ovaj. Kad dođemo da im se zahvalimo za najavu. Eto, evo, da bude, ovaj, da konkretizujemo. Deki ovaj, kaže, hvala, uzvećem pozdrav, dobraćemo neku flašu. Evo, ja mu baš i odgovaram. Dobraćemo za ekipu. Evo, Deki, šta ti kažem. Ovaj, nego, kad to počinje ovaj, u subotu? Počinje u 10 časova. Mm-hmm. Tu je okupljenje, znaš, pošto puno ljudi dolazi iz van Pančeva. Znaš, puno je učesnika koji nisu tu, oni će doći oko 10 časova. Znači, tu će početi da stižu, naravno i gosti iz Pančeva. A, imaće priliku da vide nekoliko destilerija, da probaju njihove proizvode. I ne samo destilerije. Znači, rekli smo, tu nam je i vinarija iz Jabuke, odnosno udruženje vinara iz Jabuke. Zatim, tu nam je naš Boban Stanišić. On će izneti proizvode od voća, prerađene proizvode od voća, ne mislim na rakije, nego pekmeze, slatka, znači imaće prilike ljudi da, da vide i da probaju i takve stvari. Znači sve što je vezano za voće i voćarstvo se tu nalazi, u okviru naravno te manifestacije i rakija, a u 11:30 gospodin Ivan Malović kreće sa pričom o knjizi Rakija. On je čovjek sociolog,
profesor je sociologije, njegov kolega Zoran Radmanović je profesor istorije i zajedno su napravili knjigu o rakiji, ali o rakiji kroz sociološke i kroz istorijske podatke. Knjiga je toliko interesantna i čitljiva da se bukvalno čita u dahu. Znači, kad je uzmeš, ne možeš da se odvojiš dok je kompletno ne pročitaš. Toliko interesantnih činjenica, toliko interesantnih podataka kroz istoriju rakije, znaš, i gde se odvijali, i kako se odvijali, i zašto, i kako, šta se dešavalo, koji su uzroci, šta su promene, sve to možete čuti od Ilije, a kasnije ako kupite knjigu, naravno, i da imate i da pročitate u kompletu. Znači, predivna knjiga. Nakon toga, recimo negde oko jedan sat, ćemo dodeliti nagrade, prozvati sve učesnike, podeliti diplome, zahvalnice i nagrade za neke od stvarno vrhunskih rakija. I nakon toga imamo priliku da te uzorke koji su poslati na ocenjivanje možemo i da probamo. Znači, možemo probati rakije koje su dobile tako dobre na ocene. Slušaj, molim te, kad smo već kod knjige, Šeki Stešković kaže, Armine, tu knjigu da mi obezbediš kako znaš. Evo, druga poruka od Šekije. Kaže, pare nisu problem. Pare nisu, ja mislim da će Ilija poneti neki primjerak knjige i da će to moći da se reši već na samom dešavanju. Ja namjerno nisam, prvo sam razmišljao da ponesem knjigu ovde, da je ja prezentujem publici, ali mislim da će tu Ilija puno, puno bolje uraditi, tako da ćemo ostaviti ipak stručnjaku i najvećem poznavaocu te knjige da on uradi prezentaciju. Ovo, znaš šta, meni se mnogo bre ovo sviđa, ovo, Đole, to je ovaj tvoj proizvod. Jeli? Pa da, polako s tim. Mislim, ne polako. Uživaj u tome. Če, i to što kažeš, aj živjeli. Živjeli, živjeli, Đeko. Zavijeli te. Polako. Pa vidim, vidim. A gledaj venac, gledaj venac, pogledaj. Ma pusti venac, venac, gledaj, nije, venac. Nije cilj u vencu. Gledaš miris, gledaš bistrinu. Gledaš ukus, to su stvari koje su bitne. Venac je pa to najmanje mi bitna stvar. Znači, tipičnost. Ne smije da nam pliva ovako nešto. Ne. To nikako. Gledaj, to je jedan jako lep poklon meni za hiljadu emisiju od braće Kojata, proizvoda Đole Tovi, Armenovca, njihovog, ovaj, iz njihovog voćnjaka. A ovo je specifikum, to je jedan voćnjak dole u Kruševici. Odakle smo dobili mogućnost da sakupimo divnu šljivu požegaču, predivna. I napravljena je jedna manja količina, jako lepe rakije. Teo sam još nešto te pitam, znači podrške sa strane, ali... Pa pazi, podrška nije... Biće mogućnosti... Tek kad se mi budemo registrovali, mi nismo ni tražili podršku, ne možemo da kažemo nemamo, kukamo, nismo dobili, nije tačno. Bukvalno nismo ni tražili, jer nismo registrovali. Ono što su nam izašli u susret, što evo moram ovom prilikom da se zahvalim gradskom zelenilu, direktoru, ljudi su nam izašli u susret, pošto je naravno moj motoklub koorganizator, oni su nam pomogli i dali su nam štandove. Eto, nije da nema, ima pomoći. Naravno, treba se setiti svakog detalja, ali imamo pomoć, dobili smo štandove da to bude lepo, da bude uniformno, poznaju Pančevci te štandove, predivni su, lepo su urađeni drveni štandovi, zelena maskica gore, da to bude i pristojno, i uredno, i lepo, i da bude onako kako dolikuje. Kaže Milan Jovčić, kaže, mislim da znam o kojoj rakiji je tema. O kojoj rakiji je tema? O, to... Odlično, odlično. Rakija, rakija naša... A čekaj, jer mogu ja nešto da predlažim ovako, pošto smo ja i ti koja ti ovako, da bude neka rakija da nosi ovaj brendirana Kojot. By Kojote. By Kojote, a? Pa pazi, mogli bi da napravimo jedan ozbiljan dogovor sa klubom i da se napravi jedan ozbiljan. Pazi, tu nam je Kole, tu nam je Mali. Medo, molim te. Imamo i dobrih proizvođača. Medo, molim te, dodaj mi ovaj... ovu tamo. Evo je ovaj. Da, pakujemo je samo tako. Da, znaš. Kao special edition, a? Special edition, recimo, u ovo da bude, a? Brendirano, a? Pazi, sam prohrom je odlična stvar za čuvanje rakije. Nažalost, ove male čuturice, porekla be i prc,
što se kaže. A, imaju tehnički problem na spojevima, gde su rađene, skinut je sloj prohroma i one rđaju iznutra. Ma, to će i da je... pakovanje unutra daje izuzetno gvozden ukus u samoj rakiji posle nekog vremena i nisu najbolje za ma, to će čuvanje. Da za duži vremenski period. Za duži vremenski period. Može se nasuti pa potrošiti, ali da stoji u njima nije dobro. A jel vidiš kako je to praktična stvar? Jeli? To su meni moji koleti ovaj. Davno, long, long time, pazi još kad je bio Miša Krako. Ovaj. Da, znam kad su rađeni to čutarici. Onog, znaš ti iz koje godine sam ja još tu u klubu? Da. Boga mi je od 2007. godine, evo 11 godina aktivni član kluba, a pre toga jedno 4-5 godina kao prijatelj kluba. Evo, pozdrav za našu Verku ovaj, Roganovića, moju školsku drugaricu u Čikagu. Evo vidite kako je to jednostavno, praktična stvar, a? Praktično. Pa pazi, nismo to mi juče izmislili, to je stvar par stotina godina. Izmišljeno pre nas. Pre tople vode, otprilike. Prvo top, onda topla voda. Dakle, ne treba vam flajku piva, ne može da stane ovde, ali... Pa, može... poslodavac, da li će da te pusti kad završiš s poslom? Tek kad završiš s poslom, možda dođeš. Evo, mi, Alene, će da ti napišemo opravdanje. Nećemo, Boga mi. Pa dobro, ja im nedam ovdje. Kakvo opravdanje, ima pločice da mi postavi po kući, pa tek onda da dođe. Radi kod mene. Zato kaže, ako poslodavac pusti. Dobro, nek dođe tamo da postavlja pločice. Evo, u 14 časova možeš da dođeš. Može. I onako radi od 12 do 13. Evo, sat vremena. Očest posla prođe, Armine, šta reći na kraju ovog? Pa ništa, beše kratko ali slatko. Ne, kratko ali slatko, pa vidiš koliko mi rakije i pivo imamo, mislim možda traja ovo. Ali medio, ako pozdraviš, neko će da produžimo emisiju. Jel pa možda? Sad. Pazi, imaš od Srke, imaš od... Ja sam postao tamo javnu pretnju za sledeću emisiju. Ej, javili su ti se. Da. Do sledeće imaš. Da. Od sledeće ćemo da vidimo. Kakvi ste vi likovi? Pa kakvi, mislim, nikak mi je ono... Pazi, ne otvara se to biblioteka, alo bre ljudi, nego rakijada je u pitanju. Rakijada, bio je ali kao biblioteka da bude. Da. Bio je sajam knjiga, tamo ste imali priliku da vidite Kiju, Pljeskavice, Leskovac, ali ovo je jedno otmeno mesto. Naravno. Fino mesto. Ovo, fino druženje prema tome. Armine, evo ti uputi ovaj poziv i za druženje. Evo još jednom, u subotu od 10 do 15 časova svako ko je u ovoj rakijskoj priči, ko voli, ko ima želju neka navrati, vrata su otvorena za sve, da vidi neke prave destilate, da proceni, da oseti šta su pravi destilati, da se malo druži s nama, da dobije nešto korisnih informacija. Ljudi, dobrodošli. Poljoprivredna škola Josip Pančić Pančevo, ja kao nastavnik tamo i u grupi Rakije i Rakijaši, kao jedan od administratora, koristim priliku da vas sve pozovem. Kaže Mila iz Atine, kaže, produžiš malo. Pa mislim, možda produžimo mi ovaj. Ja, prvo zdravko, da se ono produži. Ej, hvala ti, Mila. Kaže, ovako ozbiljna i tako dobro određena tema. Pa pripremali smo se, šta da vam kažemo? Pripremali smo se baš. Pa za ovo stvarno treba pripreme. Odraditi na šanku, od šanka do šanka. Pa ne ide se za šank bez škole. Jovanka, napravit ćemo ono knjiženo večer. Samo da prođe ovo malo bajkerski skupovi, pa ćemo da se kurtališemo od bajkerskih skupova. Jao, čuj tema, pa rakija, ovde nema, pa... ima tamo Suzuki, Buzuki, Sirtaki, a da. Ma ima. Inače, uzot je isto što i mastika. Da, znaš za to? Ali je isto što i rakija, recimo, u Turskoj. Potpuno ista stvar, samo tri različita naziva. Sve je mastika. Samo što je različito zovu. Ima jedan specifikum zbog veće količine amagdilena u sebi, kada se doda voda, ona istog momenta zabeli.
A magdelin dolazi iz određenih travki koje se ubacuju u rakiju od lozovače. Odnosno lozove rakije. Da, dogovorili smo se samo kad prođe malo ovo događanje oko slave, slave, pa ćemo da odredimo ono knjiženo veče, kao što smo se dogovorili. Ali loza je od grožđa ima Mila Lajpur. Znate vi ko je Mila Lajpur? Ne znate? Ja znam, ali možda ima nekako. Pa dobro, ko ne zna, to je čerka Mileta Lajpura. Pazi kad sam hteo prve da kažem. Jugoslovenske... Pazi, hteo sam da kažem ovu čerku. Prve jugoslovenske rock'n'roll legende. Legende, naravno. Koje je svirao na Kalemegdanu negde krajima 50-ih godina. Mile Lajpur, čuveni Mile Lajpur, ovo je njegova čerka koja živi u Atini. Raki na Kritu, tako da, je. Da. I baš nam je drago što se družimo sa njom i što je ona naša prijateljica. Naravno, naravno. A vidim da poznaje i tematiku. Da. I ja sam imao priliku i zadovoljstvo, onako kao klinac, da gledam Bata Mileta, a posle toga u nekim kasnijim njegovim godinama i da sarađujem na jedno, dve, tri njegove svirke ovde u Studenskom. Armine, šta ti kažem? Neću ti kažem hvala, nego vidimo se u subotu, a? Vidimo se u subotu, naravno. Hvala tebi, Đeko. Ba nema šta, hvala. Hvala i tebi, Marko. Ajde, živjeli, ajde. Ljudi, pozdrav, vidimo se. Ne, čekaj bre. Čekaj. Moram zveknemo, vidiš kako... A ovo bre... Ima tu ono da se radi. Ali moramo baš svaki put da se kucamo. Polupat ćemo ove čašice. Ne, ovo mi je posebno zadovoljstvo. Znaš, zato što sam dobio to od braće Kojete za 1000. emisiju. I otvorio sam je, ono, kad je čerka moja bila trudna, no, i kad smo saznali za pol, kad je bila tamo na ovom, kako se zove, i onda sam otvorio, pa smo, ono, pijuckali, ja to ne pijem, ja to samo u posebnim situacijama, eto, tako, malo. Lepo, pa tema je rakijaška, pa iz tog razloga čisto, danas, inače, ali ne bi... baš mi drago, znaš, ono, gledaj kako plaše, gledaj kako... A gde god nađe slobodno mesto, tu koja te posadi. A kako ide dalje, a koja ti je blagorodan, pa će da nagradi. Pa će da nagradi. Prema tome, šta da vam kažem, da li može da se u subotu donese uzorak na procenu? Pa pazi ovako, komisija neće biti tamo, tako da nećeš moći da dobiješ ocenu za rakiju. Ali ako budeš doneo uzorak, postavit ćemo ga u sali za degustaciju. Znači, uz one uzorke koji su ocenjeni, stavit ćemo tvoje ime i prezime, pa ko želi može da proba i tvoju rakiju. Eto, kao neko međurešenje. Aco, da ti odgovorim, ja ću da budem član te komisije za... ocenu tvoje rakije. Djeko, slušaj ovako. Ne bavimo se mi pričom gde će tri lokalna pijanca uz dužno poštovanje prema tebi da ocene kvalitet koja bolje udara, već koja je kvalitetnija rakija. Nemoj, molim te da mešaš jedno i drugo u ovoj mojoj priči, bar kad sam ja prisutan. Aco, možda doneseš i sad rakiju da probam. Donesi ti sad, znaš, Aco je tu gore kod Crne Mačke. Prema tome, Aco, nema tajne. Da ne bi gubio vreme. Da ne bi čekao rezultat do subote, donesi sad, pa će da probam. Pa po toj logici ne moraš ni da donosiš, kazat će da je odlično. Ne, to je Aco, naša druga. Šalim se ja, naravno. Šta reći, a ne uvrediti se. Ne uvrediti se. Izvini, molim te, ali... Vrlo sam osetljiv kad je rakija u pitanju. Suština je, vidimo se u subotu od 10. Tako je. A može i ranije da dođu ljudi ovo? Pa ne bih preporučio, jer u tom periodu od 8 do 10 časova mi montiramo tamo štandove, postavljamo i sve ostalo. Mislim, u principu nemaju šta da vide, niti šta da rade. Iz tog razloga neka bude tek od 10 časova. A ti, Tričko, ponesi nešto za meze, tamo rakija, bit će rakija. Tričko može da... Rakija će sigurno biti. Naš drugar Tričko, a ja, kakav je to likač. Motoklub Srbi. 10 godina slavim. Na Čirilici. Da, a? Na Čirilici. Na Čirilici, da, motoklub Srbi na Čirilici.
Armene, ovaj, onda uživajte. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Jovanka, to je naša sugrađanka, ovaj, koja živi već dugo u Minhenu. Hvala, ali morat ću da donesem i flašu od 2 litre, jer se si navikao na to pakovanje. Pa moj! Bomba je bomba! Bomba je bomba! Mislim, možeš ovaj. Aco ovaj. Nema veze, možeš ti ovako, vidiš kako... Ej, gori smo nego ovi na... Ovi tamo... Šubarice na sajmu. Mi propagiramo pivo i rakiju i ostalo. Pa naravno to... Pa pazi, ako se to odgovorno koristi i konzumira, nikakav problem nije. Vrlo dobro. Ovo je zaključak. Kad god... Molim te, od ovog da napravimo džingl. Ako se to odgovor... Naravno. Aj ponovi, molim te, više da... Ako se to odgovorno... Konzumira, nije nikakav problem. Znači, malo, u određenom periodu, kada se ne vozi, kada se neće voziti kasnije, kada se uživa u tome. Znači, tome treba da služi i rakija i svi ostalni alkoholni napici. Nije cilj opijanje, prenapijanje, teturanje, ožderavanje i kako sve već možemo da ga nazovemo. Znači, može to vrlo lepo. Pa pazi, radio sam preko 2 godine u jednoj destileriji, dnevno po 100-130 uzoraka probam. U toku dana izađe mi 0-0. Ali bukvalno 0-0 dunem. Znači, proba se i pljune se. Stigla šankerica. Dakle... Dobro večer. Ide popis je. Suština je, u subotu svi putevi vode u školu Josip Pančić. Naravno. I svi putevi uvijek trebaju ka školama da vode. Da. Ovo je škola... Ovo je škola rakijanja, rakija, proizvodnje rakija, proizvodnje visoko kvalitetnih rakijskih destilata. Prema tome, izvolite, pozvani ste, ulazi za džabaka, budite naši, vaši gosti, ne? Naravno, samo izvolite. Zato smo i došli ovde da najavimo, da ispričamo, da znaju ljudi o čemu se radi. A ti, Tričko, ponesi nešto za meze. Lako ćemo mi sa Tričkom i sa mezom, ne sekiraj se. Ne, nemoj ja sada se sekiram, nego Tričko je naš drugar. Naravno. Volimo da pričamo sa njim i da se... Medo, evo polako završavamo ovo druženje. Polako, ali sigurno, pa ajde, došle šankirice. Da, evo došle šankirice. Što ste pili? Pili ste od rakije, sad možda pređemo na... Sok od zove. Sok? Ko zove? Hajde, zovem ja. Hajde, zovem. Dobro, budete pozdravljeni i onda vidimo se. A imaš ovo neko događanje u petak? Ne sad u petak, ne mogu. Paralelno sve to, onaj sledeći tamo. Tako je, deveti. Ajde, onda vidimo se u subotu. Od 10. Od 10. Ali pre podne, molim, lepo, Jasmina. Evo, Tijana Bimbašić. Pretpostavljam da je to supruga ili čerka od Bimbe. Čerka. Ej, pozdrav i Čaleta, pozdrav Bimbu. Pozdrav za tatu, legenda. Pozdrav Bimbu, molim te, obavezno Tijena. Pozdrav i Čaleta, vidjet ćemo ga u subotu, tako. Ja se nadam da će doći, da otvori, kako smo se dogovarali. On je i... Kao predstavnik jedne eminentne kuće ovde u gradu, kao direktor. Evo, Siniša... Eraković. Pozdrav, Siniša, vidimo se. U subotu. Vidimo se, naravno. Na. Ja pokušavam, ali nešto. Gledaj, koliko mi rezervnih položaja imamo. Da vidim, kako ti jedan istori, tako drugi ispliva. A Srki još ništa doneo nije. On doneće, on. Nema veze, resi ovoj šankirici našoj, nek donese ovoj. One konzerve, a? Konzerve, sardine, može. Još jedan put, kiss and say, ovoj, rakija, vidimo se u subotu. Vidimo se.
Okej. Okay. A mi zakazujemo sledeće druženje za ponedeljak. Jao, Lela, evo, mogu bi Obraščević da dođe malo, a? Evo, Znaš Lela. Znaš što na rakiju? Pa da. Jao, Bilja Obraščević, pozdrav za Floridu, molim te. Ej, pozdrav Pecu, Harley Davidson. Pozdrav za Lela, svojim. Kako niste Obraščević uključili malo ono... Mogli bi, sledeći put. O, sutra nikad... uveče Obraščević nastupa u muzeju. Da, u muzeju Obraščević. U muzeju povodom otvaranja jedne izložbe gosta iz Rusije, pa eto, ko hoće može da dođe tamo da vidi izložbu, a i Obraščević kako će odigrati. Da, znači Obraščević je sutra u muzeju. Tako je, od 19 sati. U magistratu. Tako je, 19 sati, svečana sala, pa izvolite. Da, izvolite. A mi sada vam kažemo hvala, još jedan put. I budite pozdravljeni gdje god da ste u ovom trenutku. Vidimo se i čujemo. U ponedeljak. Rakice, Rako, kaže Čure, naš drugar. Rakice, Rako, volim te jako to. Čure, zna moje rakije. Čure. Moj sugrađanin, moj meštanin. Da. Evo, Čure, budite pozdravljeni i vidimo se i čujemo u subotu od 10. O 10h, subota, poljoprivredna škola, dvorište poljoprivredne škole, Josip Pančić, Pančevo. I to je to. Medo, evo, pozdravljam s dežurna ekipa, Armin, naš gost, Meda za kamerom i organizacijom i moja malenkost. Ćao, budite pozdravljeni i vidimo se možda koliko sutra na jazz festivalu, onda... Malo džeziramo, malo na izložbu rakijamo, muzej, pa malo muzej, pa izvolite. Malo rakija, malo subotu. Malo rakija, malo džez, malo rum, malo malo pivo, pa... Zabava je nikad kraj. Nikad kraj, ne. To je to. Evo, odjavljamo se. Hvala što ste bili. Muzika iz studija, tako sam Da, muzika iz studija, evo ovako, ne otvorimo.